Nalazimo se u hotelu Bob Petošević koji se nalazi na Divčibarama. Hotel je počeo sa radom 1. juna 2008. godine. Ovo je prva sezona kako on radi i ja sam uvideo šta ovom hotelu treba. Hotel ima 5 dvokrevetnih soba, takozvani kreveti samci, zatim ima 12 apartmana studija od 34 kvadrata i ima 26 dvokrevetnih soba plus pomoćni ležajevi. Pored smeštaja, na ovoj planini bavimo se i izdavanjem motornih sanki i medveda, takozvanih četvorotočkaša. Od centra je udaljen 500 metara, a od staze otprilike oko 2 km, ali ovo je najbliži objekat stazi, pri čemu sam se ja pobrinuo da moji gosti imaju prevoz iz hotela do staze. Ovo je, da kažem, dosta zapuštena planina, ali s obzirom da je moj objekat na jednoj dosta dobroj lokaciji, svega je 120 km udaljen od Beograda i tu još ima 4-5 hotela u ovom sastavu, mi smo uspeli da tokom ove godine vratimo veći broj građana na ovu planinu.